Dame i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. U danima pred nama ređe će se duhoviti snimci Aleksandra Vučića, Siniše Malog, možda Jane Brnabić i kogod još odluči da dođe na TikTok. Okretaće se palačinke, bit će forica na sopstveni račun, radit će se ovo i ovo. Pokušavaće se da se na kreativne načine dopre do mladih, jer treba mlade zainteresovati, treba mlade namamiti, treba ubediti klince da su te čike i tete skroz cool. Jedino što nisu. Jer neće vam, dragi klinci, te čike i tete pričati ništa o sprezi države i kriminala. Neće vam snimati klipove o korupciji, o nameštanju unosnih poslova svojim ljudima. Neće vam sad reći bolnu istinu da kad malo porastete, pa ako želite da uspete, trebalo bi da se učlanite u stranku. To će vam reći posle. Ili ćete već sami shvatiti. I neće sada, pred izbore, da poispadaju svi kosturi iz ormana koje te simpatične čike i tete već godinama drže pod ključem. Ne bi to bilo ni cool. Moglo bi vas čak malo i uplašiti. I zato bolje da se na TikToku okreću palačinke. Bolje da vas slažu kako su slatki. Bolje da vas foliraju kako su spontani i duhoviti. Bolje da vas, mlade, tretiraju kao potpune glupandere koji ne znaju baš ništa mimo svog šarenog TikTok sveta, pa će da se navuku na ovakve nebuloze. O, kako su vas podcenili. I o, kako će da zvekeće kad se konačno potvaraju svi ti ormani. Živeli!